izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Vidim da nam je Ivana naša spremna i mislim da bi bilo lepo da je ovog jutra po prvi put uključimo. U noći između petka i subote Nenad Živković, recepcionar hotela Holiday Inn, prijavio je policiji da ga je napao Adem Ljajić, fudbaler FK Novi Pazar. Prema rečima recepcionara, Ljajić je u vidno alkoholisanom stanju nasrnuo na njega, vređao ga i pretio. Koji je razlog ovog incidenta i koliko često poznate ličnosti omalovažavaju ugostitelje, istražuje naša Ivana. Ivana, dobro ti jutro. Kaži nam šta se tačno desilo u ovom hotelu. Kolege, kao što ste rekli u najavi, fudbaler Adem Ljajić je te noći u vidno alkoholisanom stanju ušao u hotel sa još jednim nepoznatim licem i tražio od recepcionara zapravo da mu otvori bar kako bi nastavili svoje druženje. Međutim, recepcionar je vrlo lepo i kulturno rekao da bar još uvek ne radi i da to ne može da uradi. Onda je on ušao u šank, pretio mu i uhvatio ga za revere. Kao što ste rekli u najavi, recepcionar je pozvao policiju. Oni su došli i obavili razgovor sa Ljajićem. Međutim, on u tom trenutku nije imao kod sebe lična dokumenta, pa su ga odveli u policijsku stanicu Novi Beograd. Tamo je zadržan. Prema nekim informacijama koje do sada imamo, on je imao 2,2 promila alkohola u krvi. Definitivno jedno nedolično ponašanje sa kojim se hotelijeri vrlo često susreću. A sada, da li su u pitanju i poznate ličnosti ili ljudi koji su manje poznati javnosti? Ovog jutra razgovaram sa Georgi Genovom. Dobro jutro i hvala što govorite za naš program. Mi nećemo u ovom konkretnom slučaju, naravno, ali me zanima koliko često se ovako poznate i slavne ličnosti ponašaju ili je to ponašanje jednostavno vezano i za ostale ljude? Pa naravno da je vezano i za ostale ljude, dakle, za nas su svi gosti podjednako, da li se radi o slavnoj ličnosti ili se radi o normalnom gostu, ali svi imaju isti tretman, tako da ovde se jeste dogodio incidenta, ali se lepi je kraj, na kraju se izvinio gost hotelu i upravi hotela i zaposlenima, tako da su postali i ostali prijatelji. Dakle, ovde je interesantno da svuda gde se radi sa ljudima, ne samo u hotelu, nego i u kiosku je bilo u kojoj radnji gde je 24 sata u toku dana, da se događaju ovakve stvari, ali nije to sad izraženo da moramo da dižemo famu osim o tome. Dakle, pojedinačni slučaj nekad se dogodi da je gost, ne znam iz kojih razloga, nekad iz svojih problema, dođe malo veselije da napravi mali incident, ako mogu da kažem, no hotelski radnici su veoma spremni na takve slučaje, oni su i psiholozi, ne samo recepcioneri, dakle poznaju goste i nastoje da mu udovolje, da on bude zadovoljen i da ne bude nikakvih problema. Ne radi se tu ni u hotelu, da li je sa 5 zvezdica, 4, 3 ili je u privatnom smeštaju, dakle događa se to, ali je to izuzetno mali procenat i ja se radujem što ovde je završeno veoma lepo između gosta, odnos između gosta i samog hotela. Malo pre prvog uključenja, kad smo neformalno razgovarali, rekli ste mi da su različite situacije u pitanju sa kojima se susreću recepcionari. Koje su ono neke situacije koje su najkritičnije, da tako kažem? Da li je to isto kao i u stvarnom životu? Jednostavno ima ljudi koji su problematični i kako se generalno hoteli bore sa tim? Pa da kažem nešto, to je kao u stvarnom životu. Različiti su motivi dolaska gosta u hotelu, od onih dobronamernih, zlonamernih, od mogućnosti terorističkog napada, od mogućnosti da ne kažem sad sam u ubistvo i suicida ili događaja. Tako da nemamo mi slučaj u Srbiji takav izražen poseban koji događa sem kada ponekad se neko bude veseliji u toku noćnog provoda, s obzirom da Beograd ima izuzetno dobar noćni provod, da dođe do takvog slučaja. Ja više moram reći da sam više pod utiskom za sledeći vikend. Da, moram reći da je prvi put od kako je Srbija izdvojena, kako Srbija funkcioniše u ovom formatu, su svi hoteli u Beogradu popunjeni do poslednjeg mesta, dakle 7620 soba je popunjeno, privatni smeštaj takođe, dakle cene su otišle, to što je ostalo po neka soba u nekom od apartmana je otišla basnoslovno, tako da više smo pod tim utiskom, ovo je bilo prošlo, neće se dogoditi više u svakom slučaju, ali ja se radujem da po prvi put Beograd je postigao taj vršni kapacitet, dakle, gde nema sobe i najtraženija roba je trenutno soba, ne samo hotelska, već i u privatnom smeštaju i ostajem da budemo dobri domaćini za vreme petak i subota, da pokažemo svi gostoprinjstvo i da završetkom ovakvog skupa, najvećeg, sad očekujemo čak 40.000 turista da dođe iz inostranstva za ova dva dana gde su državni koncerti oko petka i subote i da normalno se kandidujemo za nove skupa
kampove i za nove događaje, ali ovakvi događaje su nam potrebni. A gosti su uvek veseli, uvek dobrodošli. Naravno da smo mi spremni za sve vrste gosti, tipove goste, da i dočekamo i da ovaj, oni budu bezbedni za vreme boravka u našim hotelima i vrati se kući. Dobro, sigurno će biti i stranaca, bit će tu i poznatih ličnosti. Kada nastane ovako neki problem ili sličan, kako to rešavate? Da li se drugačije ponašate prema nekom koji je poznat i slavan ili je potpuno isto čovek je čovek? Za nas je čovek čovek, verujte mi da u jednom hotelu se nema u euforije da li je neko slavan ili ne. Dakle, sva procedura od čekiranja, čekina do čekauta je ponašanje isto. Svako uslugu koju želi, ako ekstra, on mora da plati, tako da je nama dobrodošlo svako onaj ko više troši novce i ovaj, obezbeđuje prihod hotelu i naravno plate zaposlenima. Tako da nema tu nikakve razlike. Dakle, kod svih nas imamo različite ćudi, različite narave, ali tu smo mi da dočekamo goste, takav je posao, prema tome ne možemo da se žalimo. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala, da. O ovoj temi zaista nisu ljudi hteli da govore, pogotovo što je u pitanju poznata ličnost, zato se još jednom zahvaljujem svom sagovorniku. I ja ću podsjetiti sve na pristojnost. Dakle, u hotelima, kao i u našim ličnim prostorima, u domovima, potrebno je da budemo pristojni, da se lepo ophodimo prema osoblju, da ne pravimo probleme, naravno, i da znamo kako se ponašati u hotelu zapravo isto kao u svojoj kući. Hvala ti, Ivana, na lekciji iz bontona i hvala tvom sagovorniku.